Veoma srećan što radovi napreduju izuzetnom brzinom na deonici od Novog Sada do Subotice. Zahvalan kineskim železnicama na ogromnom trudu da mnogo pre roka ispune svoje obaveze. Zahvalan ambasadoru Narodne republike Kine, predsedniku Siju, na svakoj vrsti podrške koju pruža našim projektima. I želim da kažem da su ovo velike promene za građane Srbije, za našu zemlju u celini. Ljudi, da bi razumeli, od Beograda do Subotice ići će tačno 75 minuta, i to centar Beograda, centar Subotice. To danas da idete iz centra u centar nije moguće bez 2 sata, i to ne spore vožnje, a ovako vozom na najlepši mogući, najudobniji mogući način. A odmah da kažem da pre nego što nam stignu dodatni vozovi, a to je u martu 2025. godine, imaćemo tu liniju od decembra do marta na svakih sat vremena. Jedan ovaj koji ide na sat i 15, i drugi ovaj koji ide sat i po, koji staje u stanice, dakle Žednik, Naumovićevo, Stepanovićevo, Zmajevo, Vrbas i tako dalje, dakle Inđija, Pazova, Karlovci, a ovaj brži ide samo sat i 15 minuta. Od maja imaćemo mnogo češće te vozove na liniji Beograd-Subotica, a verujemo od marta 26. da ćemo imati tako česte vozove Beograd-Budimpešta. Beograd-Budimpešta, 2 sata i 40 minuta, centar, izlazite na Vaci ulicu. Ja mislim da to, ne znam, moji kada voze kolima, uz sve ono što mogu da obezbede prednost, i ne znam ni ja kako sve to rade, pa mi ne možemo da stignemo ni blizu za takvo vreme. Tako da to su neverovatne promene u Srbiji. Verujem da ćemo moći da privučemo još mnogo više turista, ali da ćemo nastaviti da gradimo. Želim se zahvalim kompaniji kineskih železnica CCCC, ako se ne varam, koji izvanredno obavljaju svoj posao. I kada čujete predsednika pokrajinske vlade Mirovića, koji nikad nikog ni za šta ne hvali, da hvali njihov rad, i ministra Vesića, koji tvrdi da je to najbolja kompanija koja kod nas radi, onda možete da mislite koliko su ljudi uspešni, i hvala im na tome. Mi ćemo nastaviti da gradimo našu zemlju, da menjamo njeno lice. Krajnji cilj je za nas je rok svih rokova 1. decembar 2026. Mi tada predajemo ključeve EXPO-a. Mi do 1. decembra moramo da završimo sve 2026. Dakle, imamo nešto manje od 3 godine da uradimo sve moguće radove u Srbiji, da predstavimo Srbiju na najbolji mogući način, i to u tome sam sasvim siguran da ćemo uspeti. Najpre zatre ime Banjska i Rajska banja u Banjskoj, u koju smo dosta novca uložili, a onda bi da se zatre srpsko ime i prezime na Kosovu i Metohiji. To rade temeljno, uz glasno ćutanje sveta, ali opstaće Srbi i sačuvaće i svoju imovinu, i svoj kapital, i svoju zemlju. Ja sam posebno zadovoljan što ste ovo pitanje postavili. Ovo su bili do sada najčistiji, gotovo, nikada ne možete do perfekcije da sprovedete izborni proces, najčistiji i najpošteniji izbor. I znaju oni to sve. I znaju to svi. I zato nikada nisam za parlamentarne izbore, iako nisam ni predsednik stranke, dobio toliko čestitki od ljudi baš iz Evropske unije. A da ne pričamo svima drugima, što je podrazumevajuće. Da, ja poštujem svaki glas. Ja poštujem tih gotovo 900.000 glasova koje su dobili predstavnici bivšeg režima. Ali moram da poštujem i 1.800.000 glasova koje smo dobili mi. Onoliko koliko poštujem 900.000 ljudi na jednoj strani, moram da poštujem 1.800.000 ljudi na drugoj strani. I upravo tako, biračka volja, izborna volja naroda biće poštovana. I ne mogu više ni da govorim o dečijim igrama, o tome ajde idemo da tražimo beogradske, onda ajde promenimo taktiku, nemamo baš zapisnike, sve je u redu po zapisnicima, ali ajde mi da tražimo parlamentarne, pa će neko Vučića da natera da nam odobri beogradske. I onda ćemo svi da budemo srećni. Ajmo se igrate kod deca. I svi znate da pričaju gluposti, svi sve znaju da ni na jednom zapisniku nemaju primedbu,
u Beogradu nemaju primedbu ni na jednom zapisniku. Zato što su očekivali pobedu i zato što znaju da je sve bilo fer i čisto. I zato što znaju da su ovo stvarni rezultati. Nego gde bi onih 40.000 glasača iz Republike Srpske što ste obmanjivali javnost danima? Na kraju ih nije bilo ni 6.000 i to taman onoliko koliko ih je bilo i u njihovo vreme kad su im dali dvojno državljanstvo i mogućnost da glasaju. Tad je bilo 4.500 ili tako nešto. Kao deca neka. Nikad nisu u stanju da priznaju poraz, što smo sve unapred govorili da vas podsjetim šta će da rade. Ana Brnabić obavestila javnost da će da upadaju u RIK. A zašto u RIK, iako nema nikakve nadležnosti sa GIK-om? I on nije drugostepeni organ, viši sud je drugostepeni organ, a ne RIK. Dakle, upali su tamo zato što su znali da mogu da imaju poslaničke prostorije u kojima mogu da spavaju, da štrajkuju i da ne znam šta rade. Ajde, lepo, odrastite malo. Spremite se za neke predstojeće izbore, slede vam važni lokalni izbori i u Novom Sadu, i u Nišu, i u mnogim drugim gradima, u celoj Vojvodini imat ćete lokalne izbore, mislim u 44 opštine. Dakle, izvolite, pobedite, možda će ljudi da budu oduševljeni vašim ponašanjem posle ovih izbora i to je sve u najboljem redu. Tako da, ja sam vidio, oni su stavili na naslovnu stranu, nema Makronove čestitke, kaže. Pa najlepšu čestitku sam dobio od Makrona. Ako vas već to interesuje. Samo što znate, on je predsjednik države, a ovo su parlamentarni izbori. A ja nisam čak ni predsjednik stranke, ali mi je kao drugu i prijatelju poslao najlepšu moguću čestitku. I to zvanično. Naglasio da je zvanično. Niko mi nije poslao tako lepu čestitku kao Emmanuel Macron. Šta ćete, to je... Kad neko ne zna šta će sa sobom, pa onda ajde, evo. Sve su učestali iz aktivi, oni doveli njih troje iz levičarskih stranaka iz Evropskog parlamenta, a onda ajde da vodimo kampanju protiv Bilčika, koji uzgred iz najveće evropske partije, to je IPP i tako dalje. I sve tako, sve vam je tako. Ima Srbija svoje zakone, zna narod odlično sve i ko ima vremena da gubi, neka gubi, mi nemamo vremena za gubljenje. Mi ćemo da nastavimo da radimo, da guramo zemlju napred, da vodimo zemlju napred i to ćemo veoma uspešno da činimo i u budućnosti. Što se tiče čestitki, od svih iz okruženja koji su u Evropskoj uniji, sem iz Hrvatske, dobio sam čestitke. Od svih. Dakle, bez izuzetka. A od ovih nisam nikad dobio čestitku, oni... su ljudi najtužni, za njih je uvek tužan dan kad su izbori u Srbiji zato što znaju da će njihovi da izgube. A što se svih ostalih tiče, od svih sam dobio. Od Rumuna, Mađara i od predsednika, od premijera, premijera Rumunije, predsednika Bugarske, od svih mogućih. Dakle, nema ko od koga nisam. Tako da, to je onoliko koliko se sećam sad. Ali ljudi, vi morate razumeti, ovo su parlamentarni izbori, ne predsednički. I oni ljudi čekaju završetak procesa, tad će oni zvanično da upućuju čestitke Vučeviću i ne znam kome već. Ne postoje neke procedure. Ali to im je kao kad deca pomisle da mogu sve na silu i da mogu sve na viku. I pri tome sve znaju šta je istina i baš ih briga. Tim gore po istinu, tako da... Ljudi da se ne sekiraju što se tiče blokada, pa ćemo, mi ćemo da izbegavamo policiju, pošto smo mnogo pametni, pa ćemo da zaustavljamo saobraćaj na po 5 sati. Jedino što će policija morati da juri, to je da ih ljudi ne linčuju na ulici. Što oni valjda misle da oni imaju pravo da oni nekoga napadaju ili ne znam ni ja šta sve. To je ko ovaj što kaže, dobio sam pare od Đilasa i Marinika, onda kaže, ne, natrala me policija. Kaže, bio sam u 29. Nikada u životu nije bio u 29. A onu adresu Vojvode Stepe, to mu rekla policija da kaže, gde uzimo pare. Joj. Eto, i šta ste mi još za Nemce? Ja mislim da naši državni organi sastavljaju jedno važno pismeno o uplivu jedne važne zemlje i mešanju jedne važne zemlje u izborni proces u Srbiji do sada na najbrutalniji način. Verujem da će za desetak dana do nove godine negde imati to završeno i onda ćemo to pred pravoslavni Božić, verujem, moći da uputimo celom svetu da vide kako se vrši takva vrsta mešanja u
procese koji bi trebalo da suvereno pripadaju jednoj nezavisnoj zemlji. Ali to nikakve veze nema sa tim. U skladu sa izbornim procedurama naši izbori biće okončani, mislim najkasnije republički 30. a gradski možda tamo malo kasnije. I gradski verovatno, kako stvari stoje, ćemo ići ukoliko Nestorovićevo lista ostane pri tome da neće da podrža nikoga, jer zvanično je juče rekao da neće da podrža nikoga, onda ćemo u nekom trenutku ponovo ići na gradske izbore. A republički izbori, vrlo brzo će biti konstituisan parlament, daćemo sve od sebe, ne želim da obećavam, jer ja mislim da je potrebno, i to je ono što me mnogo više brine, da budem sasvim iskren, potrebno je da najveća partija u zemlji donese odluku da sebe jednim delom promeni. Tu ima mnogo divnih ljudi, mnogo vrednih ljudi, najviše u Srbiji, ali ima i deo ljudi koji ne zaslužuju poverenje naroda, i zato će moja molba njima biti da sebe krenu da menjaju i da to bude očigledno i da to ljudi vide, da one koji su arogantni i bahati sklone, da ljude koji žele da razgovaraju i koji žele da se bore za narod isture i da pokažu ljudima da su razumeli njihovu poruku bez obzira na ogromno poverenje koje su ljudi dobili. Zato što tačno je ono što je najveća primedba u ODIHR-u, sasvim je tačno, dakle, pošto na 10 rečenice govore o mom uplivu, o mom uticaju i tako dalje, to je nesumnjivo. I u budućnosti će morati na drugačiji način da dobijaju poverenje naroda i verujem da su tu poruku razumeli. Zašto je vaša televizija jedna izrazito objektivna televizija, što je opšte poznato, ali vam posebno hvala na tome što ste bez strasti postavili to pitanje. I hvala vam na tome što ste potvrdili da je na republičkim parlamentarnim izborima bilo sve čisto. Jer ovo što ste vi rekli, nikakve veze nema sa parlamentarnim izborima. Jeste saglasni? Potpuno je svejedno da li je neko glasao, a vi ništa ne razumete, ako niste ovo razumeli moje pitanje. Vi ovim tvrdite da su parlamentarni izbori čisti kao suza. Jer ako je neko glasao u Čajetini, nije mogao da glasa u Beogradu. Ili ako je neko glasao u Beogradu, nije mogao da glasa u Čajetini, jel tako? Ali pošto smo mi jedna izborna jedinica na nivou Republike Srbije, ovim ste mi čestitali ovako ubedljivu pobedu sa duplo više glasova u odnosu na naše protivnike na nivou Republike Srbije, jel tako? Vaš smisao je da u stvari nemaju pravo da se premeštaju iz opštine u opštinu, jel tako? Smisao vaših reči. Jel tako? Ja moram da vam objasnim, pošto ja vidim da vi imate veliku želju da zastupate interese bivšeg režima, da je potrebno malo znanja. Sve što ste rekli, suština je da pokazuje rezultat na republičkom nivou, a to je 2 puta više glasova za listu Srbija ne sme da stane. I gotovo neverovatan rezultat da posle 11 godina vlasti dobijete 47% glasova od svih glasova koji su dobijeni. Dakle, svaki čovjek može da bude upisan samo na jednom mestu. I sada vam objasnim još nešto, pošto sam se raznih laži naslušao prethodnih dana. Jedinstveni birački spisak postoji od kada smo mi na vlasti, u koji je svako mogao da ima uvid. Jedinstveni birački spisak, a ne spisak kao kupus razasud po opštinama koji smo imali u vreme dok su ovi vaši bili na vlasti. E, u to vreme ste mogli da imate u jednoj opštini jednog, u drugoj opštini drugog. Sad možete da imate jednog čoveka samo na jednom mestu na teritoriji Republike Srbije. Kad pričate o prebacivanju birača, u Beogradu vam je svega 12.000 više birača nego u prethodnom izbornom ciklusu. A prirodne su migracije ka Beogradu, kao što znate. I to velike. Svuda drugo, uglavnom manji broj birača nego što je bio na prethodnim izborima. Samo da biste i to razumeli. I sve je to na kraju krajeva vama jasno. Samo kako vam to nije bilo jasno pre izbora? Pošto ste imali pravo na uvid u jedinstveni birački spisak sve vreme i svakog bogovetnog dana. Ne, nego ste sebe obmanjivali lažnim istraživanjima. Pa ja sam vam rekao 3 dana pred izbore da SNS pobeđuje u Beogradu. I rekao sam da smo preokrenuli rezultat
na mesec, mesec i po dana pre izbora na 4-5% razlike za nas. U izbornoj noći sam čak smanjio procente SNS-a, povećao procente njih, jer smo mi imali, naš uzorak je pokazivao 1% manju razliku za nas nego što je stvarno bila kada su stigli materijale sa biračkih mesta. Mi imamo sve zapisnike. Oni ni pola zapisnika nemaju, jer su njihovi ljudi bili lenji da im donesu. Iako su imali na svim biračkim mestima kontrolore koji su potpisali sve zapisnike. Kada ste u politici očajni, sagledajte svoje greške. Menjajte sebe. Kao što oni koji pobeđuju ne treba da se naslađuju, već treba gledaju šta kod sebe da promene za sledeće izbore. I zato vam ja ponavljam, za mene je najveća briga, za mene je najveća briga hoće li uz to što ćemo mi kao država da guramo, i tu za ljude, to je ono što ljude najviše zanima. Za mene kao čoveka koji je član SNS-a i koji volim tu partiju, je najveća briga hoće li SNS uspeti sebe da menja uspešno ili ne. A što se tiče države, država će da nastavi da radi ove velelepne vijadukte po Srbiji, nastaviti da povećava plate i penzije, nastaviti da radi za narod, i narod ne treba da ima nikakvu brigu. A vama hvala što ste na tako mudar način nam čestitali na izuzetnoj i tako ubedljivoj i toliko ubedljivoj pobedi na nivou Republike Srbije. Hvala vam najlepše, srećan rad želim svima i živela Srbija.